Dobrodošli u moj novi video, danas snimamo kako ćemo morati preći ovo skroz za dečake i za devojčice. Da li hoćeš da imamo, šta ćeš, facu ili da nemamo glavu? Ja ću facu. Ja da nemam glavu. Dođi da te vidim. Zato što sam ja bez mozga, eto zato. I da li hoću ove pantalone ili random? Ajde random. Dobio sam dobre, gle kako su mi. Ja nisam random uzela, ja sam ove farmičke. Koje? Dobro, ne mogu da vidim. Šta je ovo? Zašto sam... Bluzu sam dobila, vidi. Pa ti si malo bolje od mene. Zašto si krenuo na devojku? Ne znam. Promušio sam. Sad hoćemo ovu kosu ili neku drugu? Ja ću neku drugu. Ja ću random. Gle kakva mi je dobra kosa. Meni je plava. Hoću ja pravu. U stvari hoću ovu. Nek mi ostane. Hoću da mi vidiš. Pa kad dođem do ovdje da si. Ništa ili Core-Block? Ja ću Core-Block. Čekaj me. Gdje si? Pa tamo negdje. Šta je ovo? Pa gdje stani. Ja ću da imam ništa. Evo me, doći da me vidiš. Kako si ti? Znači ja ću da pobedim. Sad što zvezdice? Pa ne znam. Ovdje su tako. Pa dobro, ne znam onda. Čekaj da... Hoćemo ove naočare ili neki drugi random? Ja ću random. Neću random. Ja sam dobio dobro ovo, nisu naočare, hvala Bogu. Ja za malo da padnem, ali i malo staklo. I ja za malo da padnem. Ali i malo staklo neko, pa nisam pala. Pala sam! Random kapu ili ovaj kačket, ja hoću ovo. Pa ovo se plaća. Gdje, skroz dole? Nije, negdje, ali... Plate. Moram da... Ja, užasno mi ovo stoji. Hoće da mi se čekaš. Pa gdje si? Ajde Tara. Ajde Tara, brzo. A gdje si ti? Ne mogu da krećeš. Ću ja da budem Michael Jackson. Hihi. Nisam. Ajde Tara, jesi ona ti? Nisi to ti. Eno te, vidim te ja. Michael Jackson. Stvarno devojčice, da. Ajde malo. Kako sad ću da vidim? Čekaj. Vidiš je jednom? Šta? Pa uzmi ovo onda. Šta je to? Ne, nije to kruna, neka to je random. Gle vevericu na glavu imaš. Imam malo. To je majmun. Dobro. A šta ako ja idem na... Šta ako ja idem na tvoj deo? Ne! Brate. Zeznula me igrica. Brate. 100 puta sam pao ovdje. Znači sad ću opet da padnem. 2 puta sam već pao. Imam bele slušalice oko vrata. Ja nemam ništa. No, ga tada ja. Ja nemam ništa, ja nisam ni došla. Vidi me. Ja sam dobio neki lančić. Ja molim te neka kapa da se promeni. Ja nisam dobila lančić, ja sam dobila... Ključevi, su ovo ključevi. Ti mene nisi čekala.
Blerampić. Next. Nešto ne pogoda. A šta je pa sad ovo? Ja sam dobila Je da... li ovo flašica? Da A ne, ovo je parfem. Ovo kod mene je nemoguće. Ne znam šta da uzmem. Nemoguće. Ne znam šta da uzmem ovo. Ajde. Jesi gledaj ja skroz dole. Sad ne moram da promenim kapu. Ja imam sad kao Luka kosu. Kosu kao Luka. Ovo je nemoguće. Ej, šta? Ovo što sam ja dobila da postavim. Jaoj, što? Pa čekaj, ovo je dobro. Neki slijavi. Ja sam dobio nešto dobro. Dobila sam to. Ja, bog te stvari. Ajde. Čekaj, imam nešto. Ljuta sam na igricu. Ne znam šta da promenim. Šal! Jel moguće? Ja sam malo pre... Jel moguće? Da izaberem šal na kapibaru. Follow the mail update. Meni se moja kosa užasno ne sviđa. Meni se sviđa moja kosa. Ja mislim da će... Sad ću kao Michael Jackson. Hop, hop, hop. Ja sam je vrlo lepo, ću da se obučem negdje. Ko sam se kao ne znam. Joj, šta sad da izaberem? Karticu usta! Tadija, da vidiš šta sam ja dobila. Šta? Ajde, čekam te da imaš šta ti možeš da dobiješ. Ti možeš sve glupo. Imam na glavu. Ajde, Tara, čekam te već 5 godina. Pa, brate, ti me ne čekaš. Nisi me čekao kad sam ja pala. I šta je sad da radim? Pa gdje si ti? Negde dole. Gde si ti gore? Pa još malo ti stižeš da ti kažem. A ti gdje si? A, eto te. Moj. Jao, Tadija. Vidi kako sam, vidi da mi je... Vidi da su mi... Čekaj, ja se popnemo prvo. Ajde, baš da vidim. Jao. Jao, Bože. Hoćemo na još jedan ili? Hoćemo još jedan. Ajde, dođi. Zašto mi ne daje? Jao, ti moraš da se rebirtuješ, ajde ja ću. Opet li da igramo? Da. Ja. Bez glavu. Da, samice. I sad ću da se potrudim da budem lepša. I ja. A ti si malo prebilače. Da, za mene je jedan pojen. I jao, šta sam ja dobio, znači... Gledaj, da je on. Ja sam već na početak grozna. Ja sam već tek sada grozna. Ja imam patkicu da izaberem, majke, ali nisam patkica, majke, izabrala. Ali ja vidim te, ja mislim da te vidim. Pa ovo je dobra kosa. Zašto će mi osedela sam zato, osedela. Tada ja sam skroz dole pala. Skroz dole? Da. Pa gdje si ti sad?
Kako ja sad ceo game da te čekam? Imam ideju što se vidim. Uzela sam ovaj trkač i grabiti coil da se... A ima admin da se kupi, ali puno košta. Ti ne veruš šta ja imam. Šta sam ja ovo dobio? A dobro. Lio mi suze. Njemu liju suze. Da. Ajde Taro, gde si? Gde si bre ti? Na Mickey Mouse iskačem. Dobro. Sad na karmini. Na karmini? Pa šta je to? Na karmi. Sad na neki... A, ja te vidim. Ja tebe vidim. A ne vidim. Ja na tegovi A skačem. ja na tebe Pado. Ja tebe ne vidim. Ja na tegovi skačem, Taro. Vidim te. U brown majicu. Mislim, nije brown majica, nego... Da. Čekaj! Tebi još malo fali da dođeš do mene. Ajde ću te čekam. Vidi kakva, da vidiš kakve sam naočare dobila ili će se iznenadiš. Neću ja se. I ovo se ne vidi. Ovo se ne vidi. Ja ovdje izgledam ko neki muškarac. Ja... Jel ovo tum Sad sahura? sam do tegovi. Jel ovo tum... Nije tum sahura. Do tegovi si. Da, sad sam... Vidim te. Očekam te. Evo me. Samo da biram kapibara. Ok. Dobila sam neko. Ajde Tara. Daj da me vidiš, doći. Vidite koja je naočara imam. Dobro. Kako? Evo, tu sam naočara. A gdje? Ne! Tara, pao sam. Čekaj me. Šalim se. Nisam ti drugar. Kako nisam druga? Evo čekam te, gdje si ti? Evo me, brzo ulazim. Evo ga na ključovi. Kako je to? Ja za malo sam sebe da okliznem s bananicu. Dobila sam meduljicu. Šta sam ja dobio, znači? Ja sam dobila meduljicu po sebi. A ja sam dobio kaiš. Kaiš. Oko... Kajš. Kaiš sam dobio oko bluzu. Kaiš oko bluzu, Htjela znači. bi da te vidim. I čekaj me da te vidim. Znači, Ljudi, da li ste me vidjeli? Michael Jackson. Ljudi, jel znate vi ko je Michael Jackson? Ja znam. I ja znam. Ja sam... Jel, ako znate Michael Jacksona, jel znate onu njegovu pesmu Just Be It? You better and you better do it. You can't, don't wanna see it. Znate tu pesmu? Šta I can? I can small. Ja mogu da budem mala. Ovdje je rekla da I can small. Ajde! Ne znam što da izaberam. A šta? Jao! Nisam trebao kosu. Kao da vidim Ljudi, gledaj. sve da punđa. A moja kosa je devojčica. Sve se punđa.
Meni je kosa za devojčice. Vidjela da ti vidim tvoju kosicu. Daj da vidim tvoju kosicu, daj da vidim tu. Po 10. Daj da ti vidim, dođi. Ama nisam ja to. A. Ja sam skroz gore. A. Ajde, čekam te. Gde si? Dođi. To sam je. Da li si me okliznu? Vidi. Šta? Imam i ja to. Ajmo, Tara. Neće da mi da. Kako? Neće. Moraš 2 puta Šta 2 puta? da se ribrataš. Da, ja sam to već Jao! Little baby is on it. Little baby is on it. Slovo. Jao! I opet sam dobio isto. Da uzmem patkicu. Pa lepo sam dobila. Pišite u komentarima da li da uzmem patkicu ili da uzmem neku drugu. Ja imam patkicu. Ajde ću da uzmem neku drugu. Baš mi je dobra ova, gledajte kako izgledam. Dobra mi je ova, nije loša. Kako? Pa ja bolje da sam izabrao isto. Meni se oči ne vide. Kako? Ne. Pa ih hvala Bogu da ti se ne vide. Ali ja ću skoro da promenim kosu, da ti kažem. Op. Znači da mi se vide. Hop. Da moram da... Michael Jackson. Neka devojka ispred mene je pala. Ja te uopšte ne vidim. Da li si dole, da li si gore? Ja sam na zvezdice, a ti? Tadija, na šta si ti? Ne znam. Na neke merde. Na tegovi sam. Imam naočare na rumenjovo. A gledaj što ja imam. Molim te. Znači... Ajde, gdje si ti? Ne znam. Si ono ti? Nemoj opet magnet. A to si ti. Šta? Čekaj! Čekaj, ja preskačem ova usta. Pa uzmi ovo što ti daje brzinu. Da možeš brže da prođeš. Zašto ja uvek dobijam ovakve stvari? Pa meni nije došlo. Ako si da tebi ti skočiš na nešto ovako, ja nas javi. Definitivno ću da uzmem ovo. Jao, sad izgledam još gore. Jeste da imam sad najređu kosu, ali... Bro. Kako ti liči kosu, jel to? Ja sam pala. Hvala Bogu da sam dobio slušalice. Nove kocice doleca. Još jedne slušalice, znači. Kako si lepa. Mnogo. Još šapućeš. Pa dobro tako šapućem.
Da vidimo. I da sam dobila neku mašnicu. Ajde Tara brže malo to. Ja sam već do kraja. A meni treba malo. Stigo sam opet. Nemoj, čekaj, nemoj. Dobro, šta ti je? Moj mozak mi je. Ja izlazim po pisti. Oh my god, kako sam lep. Ja još malo da izlazim po pisti. A, vidim te ja. Čekaj me, na tu. Evo me. Da me ne dođi. Da me dođi. Bega mi ja. Šta da uzimam? Šta sam ja to dobio? Dobro. Šta sam dobio? Šta si ti uzela? Šta je pa sad ovo? Ja skačem na babu. Pa i ovo nije loše. Pa onda ja pobeđujem. Ja skačem na... Ne! Cvetići mašnicu. Ja, šta? A kako? A, dobro. Ovako se. A kako Adolf? Gle novčanik moj. Oh my god, ja ću ovo. Zove se Aki. Pa sigurno se neko od drugara zove Aki. Jel tako, drugari? Jao, ljudi, 15% mi je baterija. Kako tebi 10? Tara, ja sam prešao. Ljudi, ja izmišljam, kažete. Ne izmišljam. Ne izmišljam. I sad gledamo ko je bolji. Dođi. Prvo ti gledaš kad ja izlazim po pistu. Ajde. Oh my god, kako sam lep. Oh my god, oh my god, oh my god, oh my god. Ajde sad ti. Ajmo. Prvo ti da me snimaš. Evo čekaj da kupim kameru. Uzeo sam kameru. Da, ja sam uzeo kameru. Ajmo, svi te slikaju, fotkaju te. Opa, op, op. Svi te slikaju. Ajde, ovdje budi od mene. I ljudi, morate vi da ocenite ko je bio bolji. Ako mislite da sam ja bolji, ostavite like. Ako mislite da je Tara bolja, ostavite subscribe i pišite u komentarima ko je bio bolji. Ljudi, čao!